brate! Mihajlo, padni sa stolice ili skoči, moraš nešto da uradiš za donaciju. Ček. Padni. 100 evra, nije malo, ljudi moji. Jo, nemoj na taj krevet, jebote le. Miki, brate, znači pre svega, iskreno, šta je rekao Zoki za mene ovako? Kakav sam ja čovjek? Pa mnogo si pošteni, dragi, fini, dobar gospodin koji je došao da, i ti Goldenito koji ste došli da me ugostite i da mi bude fino i prijatno ste me iznenadili. Meni je to stvarno drago. Ja ću se potruditi, ja sam zato u vlogu. Znaš ti da sam ja u tvom onom vlogu što mi Goldenito poslao na mail, ja sam stavio tvoj kanal i njegov. Zato što ste vi to radili. Wow, mi će hvala ti, ali ne moraš... Ništa, nije nikakav problem, ja sam se potrudio koliko toliko da pomognem. Znaš ljudi, stvarno, evo, da kažem nešto za Mihajla i njegovog oca, stvarno pozdrav za čoveka i tebe i Mihajlo mlađi brat je mnogo isto dobar. Jeste, 10 godina ima. Znači, stvarno. Ima dobro. Ljudi, Mihajlo, slušaj sad ovako nešto da ti ja kažem. Kaži. Ja ću morati da izbacim vlog iz škole. A ne sme, brate, da ne bi ja nadrljao, stvarno mislim... Ljudi, znate vi kakav sam ja klip snimio u Pirotu, u Mihajlovoj školi? Ako jeste to sve drago, snimi, brate, ali ako budeš, ja ću da ga nadrljam, razumeš? Jer ja sam išao kod direktora, meni su za malo htjeli da izbaci iz škole. Zbog mog klipa su ti htjeli izbaciti iz škole? Pa da. Zbog toga, zato on ti je i rekao da ga ne izbacuješ, mislim da ne bi imao problema i to. Ljudi, znate kakav klip sam snimio? Jedan od boljih sam. Takav klip, brate, ja ne znam da ću snimiti u skorije vrijeme. I brate, jebi ga. Mihajlo, hoćeš ja da ti kažem nešto? Ajde. Moraš malo, vidio sam, znači ljudi, kad sam bio u školi kod Mihajla. Mihajlo, brate, dosta si onako, previše shvataš ozbiljno školu. Nemoj, brate, evo ljudi, da kažem jedan story, znaš kad smo jeli burek na velikom odmoru? Da, sećam se, ja sam si to juče i danas kupio. Znači ljudi, ja sam moram Mihajla moliti da... Lele, Johnny, $100! Ajmo! Ajde, idem, bro. Lele, čekaj! Ajde, skači sa stolice! Lele, Johnny! Skači sa stolice! Ej, alo! Skači sa stolice! Skači sa stolice, Miki! Ne vraćaju se! Johnny, brate moj, $100, respekt, brate! Mihajlo, padni sa stolice ili skoči, moraš nešto da uradiš za donaciju. Ček. Padni. 100 evra, nije malo, ljudi moji. Ej, alo! Ajmo, braćo, like ti stream! Jo, nemoj na taj krevet, jebote led! Potećeš na taj krevet, čoveče! A nije krevet, napravili smo ga. A koja je tebi pesma? Koja je pesma tebi? Ajde. Čekaj da stigne, mora da se stigne. Hvala ti, Johnny, na $100, brate moj. Samo srce, ljudi, ajde srce, ajmo! Ajmo srce, ljudi, inače pa... Ajmo, ljudi, Sivi, brat moj, idemo! Evo! Miki! Nemoj dev, brate, moraš staviti kvako. Evo, bidi bao! Miki, znači ljudi, da nastavim priču. Umire, majko! Alelu! Ko ti je tata? Ajmo, ljudi! Zorane! Ajmo, leti! Zorane, na spavanje! Zorane, na spavanje! Nemoj Zoki da vređaš. Sorry. Čekaj, jel Zoki budan? Ma spi, brate, spava. Spi. Znači ljudi, u Pirotu se ne kaže spava, nego spi.